nema nikakvog razloga i zimi da se ne jedri. Šteta je apsolutno da 6 meseci ostavimo beogradske zime. A šta može zima meni, šta mi može, šta mi sme, nek mi nosit po crveni i idete da jedete. Kada jedrimo zimi, moramo da obratimo na neke stvari. Paluba je mnogo klizna, naravno voda je mnogo hladnija nego leti. Materijali se drugačije ponašaju, ali svejedno lepo. Za one koji ne znaju, letanje je manevar koji se primenjuje u orci. Orca je pravac kretanja broda u vetar. Pošto nijedan brod na ovom svetu ne može da se kreće direktno u vetar. Svaka jedrilica ima neki ugao pod koji može da ide ka vetru. Konkretno ova naša ide do nekih 30 stepeni u vetru. Tako da mi da bi došli od tačke A do tačke B u vetar, moramo da idemo cik-cak. To manevrisanje cik-cak se zove letanje.